Ovde se nalazimo, gospodine Filipoviću, gde je improvizovana plaža, ako tako mogu da kažem, pa evo da čujemo više detalja. Kako je se to zamišljeno, kako će funkcionisati? Upravo tako, nalazimo se iza bazena, da kažemo na strani koja gleda na naš prelepi kej. Sportski centar je, eto kažem, za samo 7 dana uspeo da, kažem, i dođe na ovu ideju i da realizuje ovaj mini projekat. To je jedna plaža improvizovana, radovi su još uvek u toku, bit će do kraja dana gotovi. I već od sutra moći će prvi naši posetioci, kojih je zadnjih dana u sve većem broju, da spasu od ove vrućine koja dolazi vrelih letnjih dana, upravo da nađu na ovoj plaži. Plaža je, ja mislim, kapaciteta koja može da zadovolji naše posetioce. Vidite da smo postavili ležaljke, naravno tu je sport kafe koji će eto, pružiti svim našim posetiocima mogućnost eto, da se osveže u ovim vrelim danima. I kažem, sa završetkom radova koja direkcija radi je iza bazena, odnosno u ovom delu koji gleda prema stadionu, mi ćemo plažu proširiti, bit će dorađeni tuševi u toku naredne nedelje i iskoristio bih priliku da pozovem sve naše sugrađane da eto, dođu, da znaju da ovde postoji plaža, moći će da se sunčaju naravno i da uživaju. Što se tiče cena karata, one će ostati na sadašnjem nivou, cenu karata nećemo menjati. Moram da kažemo da će evo, subota i nedelja ulaz na zatvoreni bazen biti na onom glavnom ulazu i da će ljudi eto, morati da prođu kroz zatvoreni bazen da bi izašli na plažu. Već od ponedeljka organizovat ćemo ulaz i sa kapije plaže, tako da će, eto, nadam se, ljudima biti lakše eto, da dođu, da vide kako to izgleda. Biće uređeni ovde još neki parkinzi i ljudi će eto, moći da dođu sa te strane. Ono što bi želeli još da uradimo, a to je ovi letnji programi. Znate da u toku leta smo uvek radili neke letnje programe, obogaćeni sportskim sadržajima. Za sada su u planu škola plivanja i škola vaterpola, naravno besplatna za svu onu decu koja eto, za vreme letnjeg raspusta nemaju gde da odu. Neka dođu na zatvoreni bazen, naravno bit će im prijatno. Škola će biti svakog radnog dana od 11 do 12 časova, naravno besplatna. I eto, to je još jedan program sportskog centra. Još jednom bih da se zahvalim eto i gradu koji nam je omogućio i pomogao u realizaciji celog ovog projekta. I još jednom apelujem na građane da eto da dođu na zatvoreni bazen. Kad počinje škola plivanja? Od ponedeljka, u terminima ponedeljak, sreda, petak, bit će škola vaterpola, utorak i četvrtak škola plivanja, besplatna. U terminima od 11 do 12 časova. Cene karata ostaju iste kao i od prvog dana kada smo otvorili zatvoreni bazen. Svi oni paketi karate i dalje su aktuelni. Opet kažem, građani uglavnom uzimaju te pakete. Pojedinačna karta je 120 dinara za odrasle i naravno 80 dinara za decu, invalidna lica i penzionere.